Ćao, drugari. Večera sam odlučila da pričamo o nečemu što mi je praktično pa je pre par sati palo na pamet. I to zato što sam vodila jedan telefonski razgovor i on mi je bio, da kažem, šlagvort ili da taj telefonski razgovor mi je dao ideju da pričamo večeras o tome. A to su predrasude. Neću da pravim neki veliki uvod, nema potrebe. Iz prostog razloga idemo pravo u glavu, što se kaže. Kažu, plavuše su glupe. Jevriji su bogati i škrti. Crnci su dobri košarkaši. Crnogorci su lenji. Bosanci su glupi. Sve krve su veštice. Jedinci su razmaženi. Žene su slabiji pol. Žene su loši vozači. Muškarac je glava kuće. To su samo neki primjeri koji su mi pali na pamet, što kažemo da su predrasude. Postoji gomila predrasuda, i pozitivnih i negativnih, dobrih i loših. Koliko smo skloni da u njih poverujemo? Predrasuda je stav, mišljenje, stvoren, da kažem, bez objektivnih podataka o predmetu stava. Predrasude su generalizovani stavovi. Koliko god da su nepoželjne, jer nikad nešto ne mora da znači i uvek postoje izuzetci. Opet ih imamo u manjoj ili većoj meri. Da li ste vi možda imali ili imate neke predrasude? Koje predrasude vi smatrate, na primer, potpuno pogrešnim? A kojih ipak ne možete da se otrgnete? Ja sam od onih ljudi, na primer, koji se maksimalno trude da nemam predrasude ni prema kome i ne volim ljude koje lako donose sud o nečemu, a kada bi njih pitali kako bi reagovao da se o njemu priča kao o predmetu predrasude i da se o njemu sudi iz neobaveštenosti, verujem da bi se ili naljutio ili u najmanju ruku uvredio ili uznemirio. Ali ponavljam da sam ja od onih ljudi koji se maksimalno trude da nemam predrasude ni prema kome, što ne znači da ih uopšte nemam. Ne volim, na primer, rasiste i one koje pod znacima navoda mrze obojene. Znate šta mislim o toj reči, mrzeti. Tim pre što volim muziku. Sad se pitate kakve veze ima muzika i obojeni. E pa reći ću vam ovako. U muzici nema ništa crno-belo, da se razumemo. Volim džez, volim blues, volim hip-hop i tako dalje. A vi vrlo dobro znate ko je najbolji u toj vrsti muzike. I to mi je vrlo važno u životu. U principu, trudim se da ih sasečem u korenu ukoliko se nalazim u društvu i neko započne
sa predrasudama tipa o plavušama, jevrejima, ženama, vozačima i slično. Dok ne upoznam nekoga, ništa ne verujem, jer ne bih volela da i o meni pričaju neistine samo zato što slušam, na primjer, psihodeličnu elektronsku muziku ili rock, blues, hip-hop. Jer ako ćemo po predrasudama, metalci smrde, oni što slušaju elektronsku muziku ili psihodeličnu ili rock, oni su narkomani. Mada, sve u 16. Upravo zbog toga, ali i zbog toga što volim da vozim i vozim više od 20 godina efektivno, što se družim sa gej populacijom, sa glumcima i muzičarima, koji su, da tako kažem, etiketirani kao kontroverzni, i još toliko toga da ne nabrajam, ja sam ceo život žrtva predrasuda. Ali navikla sam, verujte. Mada to ne znači da sam se pomirila. Naprotiv, uvek koristim priliku da takve osobe dovedem u takvu situaciju da se osete kao predmet predrasude, pa neka sama proceni kako je to kad sudiš drugom, a nemaš dovoljno informacija, saznanja ili si, kako se kaže, slep kod očiju. Skoro sam razgovarala sa jednom mojom dobrom drugaricom koja je prolazila kroz veoma težak i traumatičan period života i krenula je kod psihijatra. Pitala me je za mišljenje zašto postoje predrasude prema psihijatrima i ljudima koji se, da kažem, kod njih leče. Ja sam joj rekla iskreno šta mislim. Verovatno zato što ljudi primitivno razmišljaju. Ne gledaju oni na to kao na nešto normalno, već ako osoba ide kod psihijatra, odmah se vodi kao luda ili bolesna. Što uopšte ne mora da bude tako. Naprimjer, i ljudi koji su u najbezazlenijim nedoumicama ili na nekim životnim prekretnicama mogu otići kod psihijatra i zatražiti neki savet, pomoć. Mnogi ljudi će se pre otvoriti, naprimjer, pred njim, to jest psihijatrom, nego pred prijateljima, porodicom. Predrasude se mogu porediti i sa generalizovanjem. Znači, uopšte sa generalizovanjem stvari. I definitivno ne volim kada ljudi to rade. Kada bi trebalo da se reč predrasuda, na primjer, opiše u par reči, rekla bih da je to kancer zdravog rasuđivanja. Predrasude su tu da bi ih zdravim rasuđivanjem razbili, a ne nekritički podržavali. Naprimer,
kažu, plavuše su glupe. Moja najbolja drugarica je plavuša. Završila je medicinu u roku sa svim desetkama. Godinu dana je stažirala. Posle toga je upisala specijalizaciju. I to ne bilo koju. Upisala je i specijalizirala je anesteziologiju za novorođenčad. To je neverovatno ozbiljno i zahtevno zanimanje. Zato što sama riječ vam kaže anesteziolog za novorođenčad. Možete da zamislite vi da ona treba da pronađe anesteziju adekvatnu za bebu koja se danas, juče, rodila. Ta beba je toliko mala. Ona treba da pronađe tačnu meru da joj da anesteziju da bi se neka verovatno vrlo ozbiljna operacija izvršila, jer vrlo dobro znate da se novorođenčad operišu samo kada je u pitanju život i smrt. Tako da ta specijalizacija nije nimalo naivna. A ona je otišla na kraju u Nemačku, jer nažalost ovde posla za nju nije bilo, iako je ovo vrlo retko ovde to ko uspe da završi, ali ona je otišla u Nemačku, tamo je magistrirala, ide dalje i samo će napredovati sigurno. A kažem, ona je plavuša. Da vas pitam, da li je ona glupa? Čini mi se da ima previše predrasuda. Smatram da ih imaju oni ljudi koji nisu dovoljno obavešteni i ne znaju, da tako to kažem, materiju. Pa onda pričaju na pamet i imaju neko nametnuto mišljenje sredine koja im je očigledno ograničena. Bez uvrede, molim vas. Po psihologiji, na primer, nemati predrasuda je jedan od uslova biti zrela i emocionalno zdrava ličnost. Zato, kad kažu, na primer, žene su loši vozači, volim da dokazujem plitkim ljudima koji veruju u predrasude da nisu baš uvek u pravu. Mada dosta živaca potrošim na to, ali to je jače od mene. Lično mislim da ih treba ignorisati da bi nam život bio lepši, jer svi smo ponekad bili ili ćemo biti žrtve. A čim pokažeš bilo kakve emocije, znači da si sam pomalo, da tako to kažem, da i sam pomalo sumnješ u sebe. Što se tiče one čuvene predrasude, sve krve su veštice. I tu imam šta da kažem. Na to imam samo da kažem, volela bih jednog dana da vidim osobu kad ona postane svekrva, da li će jahati metlu, usisivač, ili će biti toliko pri zdravoj svesti i reći da je imala predrasudu. Mada, da ima svekrva
koje su neprijateljski nastrojene prema snajama, ima. Ali to niti znači da su veštice, niti da su zle. Možda treba bolje osmotriti svog čoveka, jer su u tim slučajevima obično oni mamini sinovi. Čovek treba da donosi mišljenje na osnovu svog zdravog razuma, iskustva. Predrasude sprečavaju i ograničavaju ljude, a za neke su opravdanje za neuključivanje i štednju mozga. Lakše im je da veruju i rade po njima nego da se pomuče za svoj stav. Ali moram da budem realna, jer sam naprosto takva. Svi imamo nekakve predrasude. Priče o tome kako ih neko uopšte nema, mogu mačku o rep da se okače. Kad god vidite nekog i svesno ga registrujete, da tako kažem, o njemu stvorite neko makar i najbanalnije mišljenje, a ono se zasniva najvećim delom baš na predrasudama. Predrasude često podrazumevaju negativnu konotaciju, međutim, često imaju i pozitivnu. Evo, na primer, kad vidite nekog ko se oblači jako slično vama, steknete neko pozitivno mišljenje o njemu, a njegov psihološki profil mogao bi da odgovara vašem opisu budala. A sad ću da postavim stvari ovako. Znači, generalno nemam predrasuda. Ali da kažem ovako, poznajem čuvara zakona, Plavca. I vi ste imali prilike u jednom od video blogova s početka da ga upoznate. Malo je priglup. Zatim, poznajem Južno prugaš, Cicije. Poznajem Crnogorca, lenj, spava do 3 popodne. Poznajem Bosanca, glup. Priglup. Ajde, dobro, priglup. Poznajem ćelavca koji vozi džipa, nosi kajle, tetoviran je, ima utoku, bavi se nezakonitim poslovima. Eto, to je to. Ali nikada ne kažem, vidi onu plavušu, 100% je glupa. Ili onaj Crnogorac, garant je lenj. Ili ovaj Piroćanac je stips. To ne kaže. Za ovo što sam vas navela, što sam vam navela, za njih znam. Znate, ako je devojka, na primjer, pametna, izvinjavam se,
Ako je devojka pametna, ako studira neke, na primjer, prirodne nauke, koja ima mozak i zna kako da ga upotrebi, onda nastupa predrasuda, takve devojke su ružne, nose naočare kao pepeljare, da sa njima nema šta da se priča, da su kao babe, da su zapuštene, verovatno ima zulufe i brkove. Možda takva devojka koja se bavi kompjuterima je mitsko biće. To su sve predrasude. A meni se, na primjer, dogodilo da sam sa mojim dragim otišla po novi ventilator za procesor. I kažem ja prodavcu šta mi treba. A on se obraća mom dragom i pokazuje mu asortiman. Ja mu kažem: ja sam te pitala, ne on. Moj je procesor u pitanju. A on trepne i opet se okrene ka mom dragom i priča. Ja poludela. Uzela dragog za ruku i izašli smo iz radnje. Mislim, stvarno. Ima i ona, sve bebe su lepe. Nek su žive i zdrave, ali neke od njih baš i nisu. Ups. Zatim, ona čuvena predrasuda sa tankim usnama. Što je najgore, u mom slučaju, ta se predrasuda pokazala kao tačna. I to 100%. Imala sam neku babaujinu, Bog da je dušu prosti, oličenje zla, proračunatosti, pokvarenštine, dno dna. Kao i ona, na primjer, ko ne voli životinje, ne voli ljude. To je isto predrasuda. Ili sitne, urokljive oči. Ma daj! Kao da ne mogu da budu krupne, a zle, na primjer. Zle oči su zle oči. Bile one krupne ili ne, da se razumemo. Znate i onu, trgovci su lopovi. Ili oni koji imaju dugačke prste su lopovi. Da, da, da može što više da zahvati prstićima. Pa onda su tako oni lopovi, znate. A u stvari jednostavno je. Iako možda deluje komplikovano, da vam pravo kažem. Prvo treba upoznati nekoga, pa onda stvoriti sliku o njemu. Predrasude su zaograničene. One su odraz primitivizma. Nažalost, kod nas su ukorenjene. Baš zato što kod nas vlada primitivizam i površnost. Ništa se neće promeniti dok ne počnemo da gledamo svakog čoveka kao posebnog, vrednog, neponovljivog,
kao jedinku. Bez obzira na to ko je, kako izgleda, koju muziku sluša, odakle dolazi, čime se bavi i slično. Neko će reći, u svakoj predrasudi ima malo istine. Znate ono u fazonu gde ima dima, ima i vatre. Kao što u svakom žitu ima i kukolj. Da li ste stvarno bez predrasuda? Ili samo branite nešto što vam je poznato, kao što je profesija, rasa, vera, poreklo, obrazovanje, muzika? Nebitno. Definitivno ljudima je više stalo da razbiju predrasude o sebi nego da razbiju svoje predrasude. A obično nemaju pojma o sebi. Ljubim vas puno, pozdravljam vas do neba i nazad i ćao!